i mnogo više volim Vojvodu od Albanije nego Vojvodu od Kosova. Tako nam je uvek izgledalo, ali sad pri podeli kraljevine ne vidi se koga Vojvodu najviše ceni, jer su delovi tako ravnomerni da se njih dvojica ni s najpažljivijim ispitivanjem ne bi mogli odlučiti koji da izaberu. Nije li ovo vaš sin, lorde? Njegovo vaspitanje, gospodine, palo je meni na teret. Toliko puta sam crveneo priznajući ga za svoga da sam sad već sasvim mogu glavna to. Ne razumem vas. Mati ovog mladića me je razumela, pa joj se stoga trbuh zaokruvila. I ona je vajstinu, gospodine, dobila sina u kolevci, preno mužu u kreletu. Nazivete li grešku? A tu grešku ne osuđujem, jer njen rezultat je tako lep. Ali ja imam zakonitog sina, gospodine, koji mi nije ništa draži. Mada je ovaj momak došao na svet prilično drsko, preno što je pozvan. Mati mu je bila lepa, bilo je prijatne zabave pri njegovom stvaranju, te se ko bilo mora priznati. Poznaješ li ovog plemenitog gospodina Edmunde? Ne, gospodar. Lord od Kenta. Pamti ga od sada kao mog uvaženog prijatelja. Na službi vašem lordstvu. Staraću se da vas bolje upoznam i zavolim. Gospodine, trudit ću se da to i zaslužim. 9 godina je bio u inostranstvu i opet će. Dolazi kralj! Dovedi, gospodare, francuske iz Burgundije, gospodaru. Hoću, gospodaru. Sada naš tajni otkrićemo smer. Dajte mi tu mapu. Podelili smo, znajte, na troje kraljevstvo i čvrsto nam je volja sresti brige i trud s naše starosti, dajući ih mlađim snagama da tako lakše milimo smrti. Kažite, kćeri moje, pošto se sada lišavamo vlasti, poseda zemlje državnih briga, koja nas od vas ponajviše voli da bismo tako najveći deo dali tamo gde to priroda i zasluga traži. Prvenče naše, govori ti prva. Oče, draži ste mi no što kaže reč. Draži od vida, sveta i slobode. Nemanjino život, zdrav, častan i lep. Volim vas više od najređeg blaga. Koliko ikad dete voli, otac doživi, dah je jadana, reč nema, jer ja vas preko svake mere volim. Sve oblasti od ove crte pa do ove, sa tamnim šumama, obilnim poljima, bogatim rekama tvoje su. Tvog i Albanijevog potomstva nek večno budu. Šta kaže druga kći Milana Mregana, žena Konvalova? Odiste sam građe koji sestra moja. Cente me po njenoj vrednosti. Osećam u rečima njenim i svoju ljubav pravu. Neprijateljica sam svih drugih draži, najdragocenijih oblasti čula i smatram da sam jedino srećna još u ljubavi. Prema vašem veličanstvu. Tebi i tvojima večno nasleđe velika trećina lepog nam kraljevstva. Prostorom, vrednošću i divotom ista sa gonerilinom. A sad naša radosti, najmlađa kćeri, čiju ruku traži loza francuski i mleko Burgundije. Šta ćeš reći da bi dobila trećinu? Bogatiju od tvojih sestara, govori. Ništa, gospodaru. Zar ništa? Ništa. Pa iz ničega ništa i ne biva. Ponovi, ponovi. Srećna li sam? Ne mogu dići srce do usta. Vaše veličanstvo, volim jer sam dužna. Ni više, ni manje. Kako, Kordelija, popravi se malo da svoju sreću ne pokvariš tim. Gospodaru, vi ste me rodili, gajili, voleli. Ja vraćam kako kćeri liči. Slušam vas, volim, visoko poštujem. Kad sestre imaju muževe, što kažu da vole samo vas? Kada se udam, lord što uzme moju zakletvu, imaće pola moje ljubavi, brige, dužnosti, zaista se neću udati ko moje sestre, da jedino volim oca svog. Kažeš li od srca? Da, moj gospodaru.
Tako mlada, tako surova. Tako mlada, ali iskrena, moj kralju. Onda neka ti iskrenost mi razbude. Ja se odričem sve očinske brige, sve bliskosti i zajednice krvi kao tuđinku. Mom srcu i meni smatram te od sad zauvek. Dobri gospodar, ovo. Da ćuteš, Kente. Ne stupaj između zmaja i gneva mu. Voleh je najviše smišlju da svoj odmor pustim njenoj nezi. Idi mi s očiju! Nema o miru u grobu ako srca oca ne odvojim od nje. Zovite Francusku! Strašno se nemičete, zovite Burgundiju! Konvale, Olbani! S mirazom dve kćeri uzmite i treći. Vama dvojice dajem svoju moć, suverenost i široka prava veličanstva. Po mjesec dana redom sa 100 vitezova što ćemo držati, a vi snabdevati bit ćemo kod vas. Zadržat ćemo ime, časti kralja, a vas, uprava, prihodi, svarega su vaše. Kralju Lire, ja sam te uvijek poštovao oko kralja. Vole oko oca, prati oko vladara. U molitvama ko zaštitnika zvao. Luk je svijen, zapet. Skloni se od strele. Bolje je pusti. Majoj rač vas vrh prodro do mog srca. Neučtiv je Kent kada je Lir lud. Šta to činiš, starče? Čast iskreno straži kada vladar luduje. Čuvaj svoja prava i promislivši najbolje, obuzdaj svoju ružnu prekost. Jamčim ti životom da najmlađak čite ne voli najmanje. Kenter, života ti čuti! Vrati natrag dati dar! Ili ću ti dok mi grlo ima glasa govoriti, činiš zlo! Čuj me, izdajniče. Čuj me po svojoj dužnosti, vazala! 5 dana ti dajem da se snabdeš, da se u svetu od bede zaštitiš. 6. dana. Okreni svoja mrska leđa kraljevini. Ako 10. dana ti, prognanik, budeš još viđen u zemlji, bit ćeš mrtav. Idem. S Bogom, kralju, kad je takva tvoja volja, progonstvo je ovde, a sloboda spolja. Devojko, neka te bogovi odbrane. Jer ti misliš pravo, govoriš bez mane. Vaša obećanja nek postanu dela, da bi reč lepa, lep ishod donala. Kneževi, s Bogom, Kent ide odavde da i novom zemljom ide putem pravde. Francuska Burgundija ovde su, gospodaru. Vojvodo, od Burgundije pitam vas, prvo što se s ovim kraljem takmičite za ruku kćeni nam. Šta vi najmanje tražite kao miraz njenu uz prosidbu? Uzvišeni kralj, ne tražim više no što ste nudili. Nećete vi manje dati. Vojvodo, plemeniti, ceni smo je mnogo dok nam draga beše. Sad je cena pala, gospodine. Ako se išta ili sve na malom stvoru tom, sa nezadovoljstvom našim, ničim više, dovoljno sviđa vašoj milosti, a to je, vaše. Ne znam odgovora. Hoćete li je s manama koje ima nju bez prijatelja, pod svojku naše mržnje, s mirazom kletve gurnutu, s gnušanjem uzeti ili ne? Oprostite mi, kralju, izbora po takvim uslovima nema. Onda je ostavite, jer tako mi tvorca, to je njeno blago. Veliki kralju, ne bih želao da bežim od vaše ljubavi, pa da vas oženim onom koju mrzim. Okrenite svoju ljubav dostojnijoj od bednice koju i priroda skoro stidi se da prizna za svoju. Čudnovato da ona što do sad beše alem vaš, predmet vaše pažnje, melem vam starosti, najbolja, najdraža, učini za tren nešto čudovišno i da skine plašt milosti vaše velike. Prestup njen morao bi biti neprirodno, grozno delo, pa da vaša ranija se ljubav pretvori u mržnju. Da to poverujem, veru bi tu razum tek čudom u mene usadio. Molim, vaše veličanstvo, iako ste gnevni što nemam tu glatku, klizavu veštinu reći što ne mislim, jer ono što zbilja smeram činim preno što kažem, ja vas molim, objavite da me nikakav porok, ljaga, zločin i nestrasno delo ni sraman korak istisnuli nisu iz vaše milosti. Već nemanje onog bez čeg sam bogatija, laskavog oka i jezika što me radosnijom čini, mada me je to lišilo vaše naklonosti. Bolje da rođena nisi nego što mi ženju dogodila nisi. Je li to samo? Prirodna čudljivo što često ne kaže delo koje misli učiniti.
Vojvodo Burgundski, hoćete li damu? Ljubav nije ljubav kad je pomešana s obzirima što su van njenoga smera. Da li je hoćete? Sama je već miraz. Uzvišeni kralje, dajte samo deo što ste predložili. Pa ću uzeti za ruku Kordeliju kao vojvodkinju od Burgundije. Ništa! Zaklek se i ostajem čvrst. Žao mi onda što izgubim oca, gubite i muža. Zbogom, vojvodo od Burgundije. Kad je samo želja za imovinom njegova ljubav, ja mu neću žena biti. Lepa, Kordelio. Najbogatija si kad si siromašna. Najbolja sama. Prezrena, najdraža. Uzimam tebe i tvoje vrline. Odbačena, nek je zakonski uzeta. Bez miraza data kralju. Kći je tvoja kraljica naše Francuske. I moja. Sve vojvode neće Burgundije vodne kupiti tu devu krvi blagorodne. Mada su svirepi. Kordelija, reci s Bogom. Ovde gubiš, tamo više steci. Imaš je, kralju. Nek je tvoja sada. Takvog šeja nemamo, niti ćemo ikad vidjeti lice. Idite sada, idite bez ljubavi, pažnje, blagoslova moga. Vojvodo plemeniti za ono. Ale mi mog oca. Suznih se očiju Kordelija prašta. Kakve ste ja znam, ali mi ko sestri mrsko da vam pravo ime dam manama. Volite našeg oca. Obećano je vam ga ljubav i ostavljam. Ali da mu ljubav za mene ne prestaje, ipak bih mu bolje poželela mesta. Ostajte s Bogom. Ne propisuj šta je naša dužnost. Vrini za svog muža što ga dobi kad je usud sita novac davo i ljubavi hude. Zaslužuješ da ti isto tako. Vreme će otkriti šta lukavstvo krije. Ko skriva mane, obezbeđen nije. Srećno ćete proći. Hajmo lepo, Kordelio. Sestro, imam da ti kažem dosta onome što se nas dveju poneviše tiče. Molim te da radimo složno. Ako naš otac produži da ističe njegovo starešinstvo sa sklonošću koju sad pokazuje, ova njegova posljednja predaja vlasti bit će za nas samo nezgoda. O tome moramo još razmisliti. Moramo uraditi nešto. Gvožđe se kuje dok je vruće. Te dobre građe, što nas žigoš oko nečistu nisku kopilad. Nas, što u pohotljivoj krađi prirode primamo bolju smesu. Više snage no što u bajatoj umornoj postelji ode na stvaranje gomile budala, začetih između sna i jave. E pa, Edgare, zakoniti, imaću zemlju tvoju. Očeva ljubav pripada kopilanu koji zakonitom. Lepa reč, zakonit. E pa moj zakoniti. Uspjeli pismo, to plan se ostvari. Kopilan će Edmund pobjedu odneti. Ja rastem. Uspeva. Sad, bogovi, pomozite kopiladi. Kent, prognan. Francuski kralj otišao gnevan, kralj noćas ide. Odreko se vlasti sve iznenadno. Edmunde, šta još ima novo? Ništa, vaše lordstvo. Što tako revnosno kriješ pismo to? Ne znam nikakve novosti, gospodaru. Šta si to čitao? Ništa, gospodaru. Ništa? Čemu onda ta strašna žurba da ga strpaš u džep? Molim vas, gospodine, oprostite mi. Ovo je pismo od mog brata koje još nisam celo pročitao. A koliko sam do sad pregledao, nalazim da nije zgodno da ga vi vidite. Daj mi pismo.
Nadam se radi bratovljeva opravdanja da je on ovo pismo pisao samo da okuša ili proveri moju čestitost. Ova politika i poštovanje starosti čine svet gorkim. U najboljim godinama našeg života uskraćuje nam blago sve dok naša ostarelost ne bude više u stanju da uživa u njemu. Počinjem smatrati da je budalasto i ludo ovo robovanje pod pritiskom staračke tiranije, koja vlada ne zato što ima moći, već toga što je trpimo. Kad bi naš otac spavao, ti bi uživao polovinu njegovog prihoda zauvek i živeo kao ljubimac svog brata Edgara. Zavera. Moj sin Edgar. Zar je imao ruke da ovo napiše? Kad si došao do ovoga? Koga je doneo? Nije mi doneto, moj gospodaru. U tome je lukavstvo njegovo. Našao sam ga ubačeno kroz prozor u moju sobu. Ti znaš da je ovo rukopis tvog brata? Je li njegov? Ruka je njegova, gospodaru. Ali se nadam da mu srce nije u toj sadržini. Nije te nikad ranije kušao u tom smislu? Nikad, gospodaru, ali sam ga često slušao kako tvrdi da bi bilo umesno kada su sinovi u najboljem dobu, a očevi ostareli, da otac bude pod starateljstvom sina, a sin da upravlja njegovim prihodom. On nitkova, prokleta hulja, uhapsit ću ga. Idi, sine, pronađi ga. Gde je on sada? Ne znam tačno, gospodine. Usuđujem se založiti svoj život za njega, da je on ovo pismo pisao samo da ispita moju ljubav prema vama, gospodaru, a ne u kakvoj opasnoj... Tako misliš? Tako. Nađi ga, Edmunde. Molim te, ispitaj ga. Dao bih svoj položaj i sve što imam da steknem tačno uverenje. Potražiš ga odmah, gospodine. Edmunde, ova nedavna pomračenja sunca i meseca ne predskazuju nam ništa dobro. Ljubav hladni, prijateljstvo se buni, braća se glože, u gradovima bune, u zemlji nesluga, na dvoru izdaja! A veza između oca i sina prekinuta! Ovaj moj nevaljalac potpada pod predskazanje, eto, oca protiv deteta. Naše najbolje vreme je prošlo. Spletke, pritvorstva, izdajstva i svi rušilački prevrti nemirno nas prate. Obelodani to, gadnitko Vermunde. To ti neće ništa štetiti. Učini to pažljivo. Plemeniti verni Kent prognan. Njegov prestup čestito. To je zbilja čudno. Kako je, brate Edmunde? Hej! Što si se tako duboko zamislio? Razmišljam, brate. Razmišljam o predskazanju koje sam onomad čitao. O tome šta će doći posle ovih pomračenja. Zar se ti baviš time, a? Uveravam te da nesrećne posljedice o kojima astrolog piše već nastaju. Smrt, oskudica, raskidanje starih prijateljstava, razdor u državi, pretnje i kletve protiv kralja i plemića, bezrazložna sumnjičenja, progonstvo prijatelja, rasulo u vojsci, brakolomstvo, neprirodnost između deteta i roditelja. Šta ti je znam? A otkad ti studiraš astrologiju? Kad si posljednji put vidio Momoca? Sinoć! Jesi li govorio s njim? Tako, na dva sata! Jeste li se rastali prijateljski? Da nisi primetio kod njega neko nezadovoljstvo u reči ili držanju? Baš nikako. Pomisli, čime si ga mogu urediti? I nemoj mogu, izbegava njegovo prisustvo. Bar dok neko kratko vreme ne ublaži raspaljenost njegovog gneva, koji njemu sad toliko bukti da bi ga jedva stišala i neka tvoja nesreća. Čekaj, neki nitko mi je okleveta. Ja se bojim toga, brate. Molim ti, izbegavaj ga. Evo, skloni se kod mene. Evo ti moj ključ. Ako budeš izlazio, idi naoružan. Naoružan, brate? Savjetujem te kako je najbolje. Rekao sam ti šta sam vidio i čuo, ali samo ublaženo. I nalik na strašnu stvarnost. Evo, lakoveran otac i plemenit brat, čija je priroda daleko od zlate ništa ne sumnja. Na njinom poštenju moje spletke lako jašu. Vidim stvar. Ako ne rođenjem, umom ću zemlje steći. Sve je opravdano što me vodi sreći. Zato što je korio njegovu budalu? Jeste, gospođo. I dan i noć me vređa. Svakog časa padne u jednu ili drugu uvredu i to nas zavađa. Neću to da trpim. Vitez im ubesni, a on grdi nas za svaku sitnicu. Kad iz lova dođe, neću s njim ni reći. Kaži, bolestan sam.
Budeš li mu manje uslužan od dosad, bit će dobro. Prima na sebe krivicu. On dolazi. Čujem, gospođa. Budite nehatni i nerevnosni. Vi ostali, hoću da dođe do raspre. Ne sviđa mu se. Nek ide sestri moje s kojim sam to znam jednoga mišljenja. Da mu ne damo da nam gospodari. Bedni starac hoće još da vrši vlast koju je predao. Tako ni života stare su lude deca, pa ih treba stegnuti kad lasku zloupotrebe. Pamti šta sam rekao. Razumem, gospo. Prema vitezima, budite hladni. To savjetuj svima. Ne mari šta će biti, jer hoću da se pojavi prilika da mu kažem sve. Pisat ću sad sestri da se drži ko ja. Pobrini za ručak. Kente, uspeš li da služiš tu gde si osuđen? Može se desiti da ti tvoj gospodar, koga voliš, zada posla isuviš. Evo je mi trenutka da čekam na ručak, vidi, vidi, ali smotavljam. A gledaj, ko si ti? Čovek, gospodine. Čime se zanima, šta želiš od nas? A moje zanimanje je da ne budem manji nego što izgleda. Da verno služim onoga ko mi pokloni svoje poverenje. Da razgovaram s onim ko je mudar i ko govori malo, da se bojim suda i da stupam u borbu ako se mora. Ko si ti? A vrlo pošten čovjek, gospodine, i siromaš sam kao kralj. Ako si toliko siromašan kao podanik, koliko i on kao kralj, onda se izbilja siromašan. Šta bi teo? Službu. A koga bi da služiš? Vas. A poznaješ li ti mene, čoveče? Ne, gospodine, ali po vašem držanju ima nešto što bih ja rado nazvao gospodarom. A šta je to? Dostojanstvenost. A kakve službe možeš da vršiš? A mogu da čuvam poštenu tajnu, da jašem, da trčim, da vešnu priču nema što ispričam i da bez okoljetu lišenja saopštim jasnu poruku. Sve ono za što su obični ljudi, sposobni i jasni. A najbolja mi je osobina marljivost. A koliko ti je godina? Pa nisam ja tako mlad, gospodine, da volim ženu zbog pevanja, ani toliko star da volim ni zbog čega. Hajde sa mnom. Ti ćeš me služiti. Ako mi se posle ručka ne dopadneš manje, neću se s tobom skoro rastati. Hvala, ručak, je, ručak! A gde je moje momče, moja budala? Idi mi zove mojih budala ovam. Vi, gospodine, gde je moja kći? Izvinite. Šta je rekao? Zovite tog Klifana natrag. Gde je moja budala? Ej, čini mi se da ceo svet spava. Zašto taj rob nije došao kad sam ga zvao? Gospodaru, najdrskije je rekao da neće. Neće. Ne znam šta se dešava, gospodaru, ali po mome mišljenju prema vašoj visosti se ne postupa sa onom učitivom ljubaznošću na koju ste vi navikli. Primećuje se veliko opadanje ljubaznosti kako kod celog osoblja, tako i kod samog vojvode i vašeg ćerka. Tako znači. Molim vas oprostite ako se varam, ali mi odanost ne dopušta ćutanje kad vidim da se čini nepravda vašoj visosti. Ti me samo podsjećaš na moju sopstvenu pomisao. Primetio sam u poslednje vreme neki hladan nehat, ali sam ga više osuđivao kao svoju ličnu i suremnju osetljivost nego smišljenu i namernu neljubaznost. Proverit ću to pažljivije. A gde je moja budala? Idi mi zovi moju budalu ovamo. Posle odlaska naše mlade goste u Francusku, budala je jako ukopaneo gospodinu. Ne više o tome, Heralde! Idi mi zovi moju budalu ovamo. Ti tamo, gospodine. Ko sam ja, gospodine? Otac moje gospođe, gospodine. Otac moje gospođe, lupež moga gospodara. Ti huljo, robe, psino. Nisam jedno toga gospodaru. No, zar ti još kolutaš očima na mene, ti ne valjaš. Neće da me bijete! Hajde, gospodine, diži se. Ako hoćeš da ponovo izmeriš dužinu svoje nezgrapnosti, ti ostani. Sad, moj odani slugo, hvala ti, evo ti kapora za tvoju službu. Hvala, gospodin. O, kako si mi lepo, momče, šta radiš? Da ga i ja najmim, gospodaru, prikrneš, evo ti moje kape.
Najbolje će ti biti da uzmeš moju kapu. Zašto mu dao? Zato što si na strani onoga koji nije u milosti. Ako ne umeš da se obrćeš kako vetar duva, brzo ćeš dobiti kikijavicu. Istina je pas koji mora uštenar, u njega bičem teraju napolje, dok lažljiva gospa Keruša može da stoji kraj vatre da smrdi. Gorka žuč za mene. Prikane, naučit ću te jednu pesmicu, Prikane. Ajde, momče, da čujem, ajde. Upamti je, dobro je upamti. Znaš li nešto? Manje kaži. Sve dobitke ne ulaži. Ne daj sve što zajam traži. Bolje konje nego peške. Kad sto čuješ, traži greške. Okani se žena, pića. Ne ostavljaj svog kutića, pa će tvoje dva put deset biti više od 20. To nije ništa, budal. Nije ništa, onda je kao i reč neplaćenog advokata, nisi mi za to ništa ni dao. Prikane, zar se ničim ne možeš koristiti, Prikane? Ne, momče, iz ničega ništa i ne biva. Onda molim te, reci mu ti, jer neće verovati budali da mu se na to svodi i prihod od njegove zemlje. Gorka budala. Prikane, znaš li razliku između gorki i slatke budale? Ne, momče, reci. Reci. Lord koji ti save dade, kada zemlju svu razdade, nek kraj mene stane taj ili ga ti predstavljaj. Pa bi gorka tad budala pored slatke odmah stala. Jedna u šarenom ruhu, a druga odmah tu. Nazivaš li ti to mene budalom, momče? Sve svoje titule si razdelio, a sa tom si i rođen. On nije potpuna budala, gospoda. Veruj mi da nisam. Lordovi i velikaši ne daju mi to da budem. Striče, daj mi jedno jaje, pa ću ti dati dve krune. A kakve će biti te dve krune? Kad presečem jaje po sredini i pojedem sadržinu, ostanu dve krune, ali od jajeta. Imao si malo pameti u svojoj ćelavoj kruni kada si svoju zlatnu krunu dao. Ako ovo govorim kao budala, neka budi šiban onaj koji prvi to pomisli. Za budale nikad gore gleda, jer kraj mudrih ljudi se dalo dost cveta. Otkad si počeo toliko da tuguješ, momče? Otkako si ti svoje kćeri pretvorio u svoje majke. Jer kad si skinuo čakšire, sam si im dao prud. One su od sreće zaplakale, znaj, a ja od tuge propevao tad, što žmurke igra vladar taj i ode u budale sad. Striče, nađi učitelja koji će naučiti tvoju budalu lagati. Voleo bih da naučim lagati. Ako lažeš, momče, pustit ćemo da te šibaju. Pitam se u čudu kako se srostu ti i tvoje kćeri. One hoće da me šibaju što govorim istinu, ti hoće da me šibaš što lažem, a ponekad hoće da me šibaju i što ćutim. Radije bi bio bilo šta, samo ne bi pristao da budem budala. Pa ipak, Striče, znaš da ne bih voleo da sam ti. Raspolutio si svoje kraljevsko ja, a sebi nisi ostavio ništa. Evo jedne od tvojih polutaka. Pa, kćeri, što ti je čelo naoblačeno, suviše si namršteno u posljednje vreme. Bio si neko dok nisi brinuo zbog njenog mrštenja, sad si niko. Sad sam bolji ja nego ti, ja sam budala, a ti si nula. Opa, držat ću jezik za zubima jer to mi naređuje vaše lice, ako mi ništa ne kažete. Ne samo ta vaša raspuštena luda, no i drugi iz drske pratnje vaše stalno se glože, svađaju, praveći nepodnošljivu buku. Gospodine, mislila sam da sam našla leka, ali se sad plašim zbog vaših nedavnih reči, postupaka, da vi to štitite i postičete čak, odobravajući. Pričelire, jel ti znaš da Grmuša dotle kukavicu hrani dok joj njen porod glavu ne sahrani. Sveća se tako ugasi i mi ostasmo u mraku. Jesi li ti naša kći? Htela bih da dobru pamet koristite koje ste znam puni i da odbacite čudljive nastupe koji vas menjaju ono što stvarno niste. Opala, može li magara znati kad kola vuku konja? Opa, curo, volim te. Zavim me kome! Ovo nije lir! Ide
li Lir tako, govori li tako, gde su mu oči? Ili mu um slabi moć shvatanja mrači? A, jesam li budak? Ne, nisam. Ko mi može reći ko sam? Lirova senka! Htio bih to da znam. Jer bi me znaci kraljevskog dostojanstva, znanje i razum mogli prevariti da sam imao kćeri. Što bi te poslušnim ocem učinilo? Vaše ime i lepa plemkinjo. Gospodine, vaše tobožnje čuđenje miriše na vašu novu ludost. Ja vas molim da pravilno shvatite moj smer. Stari i dostojanstven budite i mudar. Sto vitezova držite sve te ljude tako razuzdane, drske, da dvor naš okužen njenim ponašanjem izgleda ko krčma. To je epikurejstvo i blud. Čine da pre na burdelj on ličino na otmen dvorac. Sama ta sramota traži brza leka. I zato želi ona da umanjite malo svitu vašu, a da ti što vam u službi ostanu, budu oni koji dolikuju vašoj starosti. Dobra ga, sedajte mi konja, zovite svitu. Kopile tuđe, neću ti smetati, još jedna mi je sad ostala ksi. Vi moje ljude bijete, vaša rulja, sluga vam pravi sve bolje od sebe. Vaj, ko se kasno kaje, dođo ste gospodine, jel to vaša volja, recite. Moje vas, mirite se. Nezahvalnosti mermernog srca, gnusnija si u liku deteta od morske nemani. Ti lažeš, gnusna orlušo, svita mi od ljudi najodabranijih, najboljih vrlina, koji najbolje znaju sve svoje dužnosti, najpažljivije čuvaju svoj ugled. O, najmanja greško, na kordeli si ružna bila ti što si ko polugom iščupala koren prirode moje iz njenog sedišta, isterala ljubav, povećala žuč. Lire, lire, udri po kapi, što pusti ludost, a pamet istera. Gospodine, niti sam ja kriv, niti znam šta vas uzbuđuje. Moguće, vojvodo. Čuj me, prirodo. Mila boginjo, čuj me. Ako si htjela ovu ženu tu učiniti plodnom, odstrani svoj smer. U utrobu joj unesi jalovost. Sasuši u njoj organe plođenja. Iz niskog tela ne niklo joj čedo što će štovati. A moral da rodi, stvori joj dete od žuči. Da živi i bude joj ljuti, neprirodni jak. Na mrsko je čelo nek utisne bore, izvrne brige materinske, trud, poruzi i smehu. Da bi osjetila kako je oštrije nego smin zub. Nezahvalno dete! Hajdemo! Imam drugu kćer koja mi je, znam to, ljubazna, odana. Kad čuje to o tebi, noktima će vuči odratiti lice. Hajdemo! Jesi li čuo to? Ma da te duboko volim, ne mogu biti pristrasan, Gonerio. Ti! Više lupežno, ludo! Za koja sam? Striče Lire, čekaj me, striče Lire! Što je smislio? Sto vitezova. Mudro li bi bezopasno bilo pustiti ga da u oružanoj pripravnosti drži sto vitezova, da na san, čud, glas, žalbu i svako nesviđenje štiti svoju ludost njinom snagom i da preti životima našim. Možda je odveć straha. Bolje! Na odveć vere. No šta je? Jesi li napisao pismo mojoj sestri? Da, gospod. Uzmi pratnju pa na konje. Izvesti o mom ličnom strahu, a posle dodaj svoje razloge da sve to jače potkrepiš. Sad idi. I brzo se vrati. Nene, gospodaru, mada tvoju nežnu blagost i tvoj stav ja ne osuđujem, ipak te oprosti više kude zbog odsustva mudrosti, no što hvale zbog štetne mekosti. Dokle ti prozireš, to ne mogu reći. Ali težeć boljem, često pokvarimo dobro. Onda... Da vidimo ishod. Znaš, osim onoga što te bude pitala u vezi s pismom. A
Ako ne požuriš, tići ću pre tebe tamo. Neću spavati, gospodaru, dok vaše pismo ne predam. He, striče Lire, kada bi čoveči mozak bio u tabanima, zar ne bi bio u opasnosti da dobije žuljeve? Da, momče. He, onda ti možeš da budeš srećan, jer tebi ne treba obuća da bi zaštitio svoj mozak od žuljeva. He. Vidjet ćeš da će tvoja druga kći s tobom postupiti rodbinski. Ona će biti nalik na ovu kao oskoruša na oskorušu. E, striče Lire, možeš li mi reći zašto je nos na sredini lica? Ne, momče. E, ja znam, da bi oči bile sa ove strane nosa. Da bi čovjek tako ono što ne može da vidi mogo da nanjuši. Učinio sam joj nepravdu. A možeš li mi reći kako ospiga gradi svoju školjku? Ne, momče. Eto, ne znam ni ja. Ali zato znam zašto puž ima kuću. Zašto? Da sakrije u nju svoju glavu, a ne da je pokloni svojim kćerima i ostavi svoje rogove bez pudrole. Jesu li moji konji osedlani? A jesu, jesu. Tvoji magarci su otišli da se o tome postaraju. Striče Lire, razlog što 7 zvezda nije više nego 7, zgodno je tražiti, jel da? A, jer nije 8. Tačno, nije 8. Znaš da bi ti bio dobra budala, striče Lire? Uzeti to opet silom čudovište nezahvalnosti? Striče Lire, si ti moja budala. Dao bih da te išivaju, što si ostario pre vremena. Kako to? Nije trebalo da ostariš pre nego što si se opametio. Aj, milo nebo, ne daj da poludim! Herolde! Jesu li konje osedani? Spremni su, gospodar! Hajdemo, momče! Hajdemo! Jednu reč još, moj otac se vreba. Reši odavde. Sad imaš dobru zaštitu u noći. Jesi govorio da bih morao da odhova? Odvolazi jedan, sad hoću čuti. Ili danas uče. Nisi rekao ništa u njegovu korist protiv Albanija. Ma ni reči, u to sam siguran! Čujem, oca ide. Oprosti, iz lukavstva moram na tebe isukati mač. Vadi mač, brani se tobož, bori hrabro. Ajde! Krvi na meni stvorit će veru težak boj. Stoj! Oče! Edmunde, gde je kuja? Staješ u mraku si su kad mačeš. Morio zle reči, pozivao mesec da mu na ruci bude. Gde je on? Edmunde, gde je kuja? Pobeže ovuda. Gonte ga! Za njim! Ne smije vam u mači. Ne mogam nikako na ubistvo vaše da me nagovori. Kad vide da s gnušanjem odbijam neprirodan smer, on trže svoj mač, ranim u ruku. No vidješ je se moja snaga prenu i obodren pravdom da primam borbu tu. I luplašen možda vikom koju digoh na jednom pobeže. Nek beži daleko jer ovde neće biti neuhvaćen, a nađen neubijen! Odvraćajući ga od njegovog smera, vidješ mu spremnost da ga i ostvari. Gnevno mu zapretih da ću ga odati. A on odgovori, prosječko kopju, misliš da bi neko poverenje, tvoja vrlina, vrednost, učiniti mogla ti se veruje. Ono što poreknem, ovo bih, pa da čak pokažeš i moj rukopis. Bacio bih ja na tvoje zamke, potica i plan. I svet bi morao biti vrlo glup, kad ne bi mislio da su ti koristi od moje smrti vidljivi. Moćan povod da je tražiš. Odrekao bi pismo. Odrekao bi. To nije moj sin. Čuj, vojvodine trube, ne znam što dolazi. Zatvorit ću luke.
Gad neće umaći, a za moje zemlje, verni i prirodni sine, udesit ću da i ti naslediš. Kako ste, prijatelju? Čim dođe k ovamo, a to je malo čas čuo sam čudnu vest. Ako je tačna, osvete dovoljne nema za to krivca. Kako ste, lorde moj? Gospo, staro mi je srce skrhano. Zar kumče mog ocasno je vašu smrt? Koga je moj otac krstio, vaš Edgar? Je li bio drug onih razvratnih vitezova u pratnji mog oca? Da, u tom kolu, gospo, bio i on. Onda nije ni čudo ako je neveran. Oni ga naglaše na očevu smrt da potroše, straće njegove prihode. Večera sam od sestre dobila izveštaj o njima. Edmunde, čuo sam da ste ocu svom učinili sinovlju uslugu. To mi je bila dužnost, gospodine. On mu je otkrio smer i zadobio tu ranu, eto da bi ga uhvatio. Vole li ga? Da, moj dobri gospodaru. Ako ga uhvate, prestaće tad strah od zločina mu. Raspolažite u vaše svrhe mojom vlašću. A vi, Edmunde, koga čestita poslušnost preporučuje, bit ćete naši. Ljudi dubokih vrednosti trebaće nam mnogo. Uzimamo prvog vas. Biću vam veran, gospodaru. Uvek. Hvala vam milosti u njegovo ime. Ne znate što smo došli... Ovako u nevreme po tamnokoj noći. Glostere plemeniti, nama treba savjet vaš. Pisao nam je otaca i sestra naša o svađi, pa mislim, najbolje će biti odgovoriti mu van našega doma. Na službi sam vam, gospo. Dobro mi došle, vaše milosti. Dobro ti praskozorije, prijatelju. Jesi li iz ovoga doma? Da. Gde ćemo smetiti naše konje? U kaljugu. Ako me voliš, reci mi, molim te. Ne volim te. Zašto tako postupaš prema meni, ja te ne poznajem? A ja tebe poznajem, momče. Pa ko sam ja? Lupež, nevaljalac. Crnkolić podao, ohol plitak ubožjak, prljava bitanga u unenim čarapama. Kurvi si, Bobraženko! Preuslužna, preispoljna hulja, golja sa jednim sandukom stvari, ti si prosta mešavina. Prosjaka, kukavici, podvodača i ti si onaj koga ću izlupati da glasno zacvili, porekneš li jednu od svojih titula. Kako si ti to čudovište? Kad tako gdeš čovjeka koga niti znaš, niti te on zna. A kakav si ti to drzak nitkom kad poričaš da me znaš? Ne voli ni dva dana kako sam te spotakao i istukao pred kraljem. Podlo lickalo, vadi mač, jer iako je noć, mjesec još sija, pa ću te rasporiti da upiješ mesečinu, podlo lickalo, vadi mač! Odlazim, imam pista s tobom! Vadi mač, huljo! Ti dolaziš pismima protiv kralja! Vadi mač! Vadi mač! Upo mač! Ubistvo! Upo mač! Ej, što vam, gospodin Čiću? Vadi, mladi gospodine, da te nauči mačevanj! Oružje, mačevi! Šta se to dešava? Budite mirni! Tako vam života! Ko opet udari, poginuće! Šta je? Glasnici od naše sestre i od kralja. Oko čega je ta svađa? Govorite! Moj stari grubijan, gospodine. Či se život pošteda na mobu njegove sene brade? Utredi svoje! Prostačino! Lupežu grubi, zar ne zna za čast? Znamo li prava, ima i gnev. Što si gnevan? Zato što taj rob nosi mač, ali ne poštenje. Kaži, zašto ste se posvađali? Nikakve suprotnosti se ne podnose više nego ja i ovaj jani lupež. Što ga zoveš lupež? Šta ti je skrivio? Njegovo lice mi se ne dopada. Ha, možda ni moje. Njegovo? Ni njeno. Gospodine, svikog da budem otvoren, bolja sam lica u životu gleda ono što vidim ovdje pred sobom na makom ramenu sada. To je neki čovjek što pohvaljen s mudrosti izigrava surovo, zdrsku i navlaž govori protivno sebi. On ne zna da laska. On, čestita duša, govori istinu. Ako sve to primi dobro, ako ne, on je iskren. Znam ja tu vrstu lupeža. A ja znam, gospodine, da nisam laskavac. A ja to ne bih ni bio, mame, vaša nemilostiva milost molila da to bude. Kako ste uvredu vi? Njemu naneli? Nikad, nikakvu. Kralj, gospodar njegov, nedavno htjede da me udari na nagovor njegov. Ome je tad da kralja zadovolji polaska, zadovolji spotakao svojom nogom iza leđa. Kad sam pao nje likovao, psovao, pravio se nakon dostanim stavio dobio kralja pohvalu, što je udario ono što se sam savladao i još
opijem tim slavnim podvigom. On je ovde nasrnuo na mene. Donesite kvrge! Matori, tvrdoglavi starče, kolisa, oče, naučit ćemo te. Za učenje sam ja star, gospodine. Ne tražite kvrge, ja služim kralja svog. Kao takvog poslao me je vama. Pokazat ćete premalo poštovanja, previše drskosti spramo gospodara kada mu slugu u kvrge stavljate. Donesite kvrge! Života mi čast i ostaće u njima sve do podne. Znate! Do noći! Svu noć! Gospoda, sa vašeg oca pas ne bi tako sa mnom postupali. Gospodine, kad ste njegov sluga, hoću. To je čovjek Soja o kome nam baš naša svast piše. Kvrge! Milost, molim vas, ne činite to. Greška mu je teška i njegov dobri kralj ukorit će ga za to. Ali kaznom tom kažnjavaju se samo najpodliji, najniži prestupi. Kralj će to rđavo primiti kad je tako malo cenjen u glasniku svom, osuđenom na to. Ja sam odgovoran. Sestra mi može primiti i gore, jer je njen dvoranin zlostavljan, napadnut što vrši njen nalog. Stavite mu kvrge. Hajdemo, lorde, odavde. Čuo sam da juče nisu ni pomišljali na odlazak. Zdravo, gospodaru. Ha! Jel ti razono da taj sram? Gle. Nemoj, kralju. Gle, on ima svirepe podvezice. Konji se vezuju za glavu. Psi i medvedi oko vrata, majmuni oko struka, ljudi za nogu. Kad čovjek mnogo skita, ponese drvene čarape. Ko je taj što je pogrešno shvatio tvoj čin da te tu stavi? On i ona, vaš zet i vaša kći. Ne. Da. Kažem ne. Pa ja kažem da. Ne, ne i ne, oni ne bi. Pa sve su to oni učinili. Oni to ne bi mogli, ne bi smeli, ne bi hteli. To je gore. To sramno nasilje od svakog ubistva, namjerno izvršenog. Objasni mi brzo i jasno. Čime si to zaslužio i zbog čega su te zlostavljali, ako znaju da dolaziš od nas? Pa gospodaru, kada sam im u njihovom domu predao pismo vaše svetlosti, stiže jedan glasnik i bez daha saopšti im pozdrave svoje gospođe, gonorile. Prekidajući tako moj posao, predade im pismo koje pročitaše s mesta i videvši sadržaj. Pozvaše sluge, osedlaše konje, naredivši da pođem za njima i da čekam zgodno vrijeme za odgovor, odmerivši me hladnim pogledima. A kad posle susretog tog glasnika, čiji prijem videh otrovo je moj, a to je baš onaj lupe što se nedavno onako drsko ponašao sprem vas, ja više hrabar nego mudar trgoh mač, a on uzbuni čitav dom kukavičkim svojim krijicima. Vaš zet i vašeg čije smatrahu da taj prestup moj zaslužuje sram što podnosim ga sada ovde. Zima još nije prošla ako divlje guske lete u tom pravcu. Očeva, što beda goni deca ovek slepa jesu. Za ljubaz ne znaju oni što imaju punu kesu. Sreća, ona kurva stara vrata bednom ne otvara. Striče Lire, vidjet ćeš, tvoje kćeri će ti zadati toliko volova, koliko ta lira nećeš moći da izbrojiš za godinu dana. Histerika pasio. Dole tugo što se dižeš, mesto ti je dole. Gde je takći? Tu, unutra, kod grofa, gospoda. Niste učinili nikakav drugi greh, sem taj što nam kaže. Nikakav. A zašto kralj dolazi sa tako malim brojem? E, da su te bacili u krge zbog tog pitanja, pošteno bi se služio. Zašto, budo? Zašto? Zato što svaki onaj koji ide za svoj nos, izuzev slepaca, vodi njegove oči. A nema ni jednog djetinog nosa između 20 koji ne može da nanjuši ono što smrdi. Pusti veliki točak što juri nizbrdo, da ti ne bi slomio vrat ako se držiš za njega. E, a veliki točak što ide uzbrdo,
neka te sam vuče za sobom. Ako ti neki mudrac da bolji savjet, onda mi vrati moj, jer ne bih teo da se iko koristi njime zato što ga daje budala. Ko tek radi novca služi, s moćnjima se samo druži. Beži kada kiša padne i ostavlja buri jadne. Budala je tu, pa ulja, pušta neka mudar kida. Lud što beži nema stida, ova luda nije hulja. A gde si ti to naučio, budalo? U kvrgama ne, budalo. Neće da govore sa mnom. Bolesni, umorni, putovali svu noć, sami izgovori. Daj mi odgovor bolji. Dragi gospodaru, vi znate vatrenu narav Vojvodinu u odluci da je on uporno čvrst. O sve to, kugo smrti, opometnjo, vatrena kakva narav. Pa Glostere, hoću da govorim sad s Vojvodom od Konmala i njegovom ženom. Kako ih i obavesti, dobri moj kralj? Obavestio, razumeš? Razumem, gospodaru moj. Kralj, hoće da govori s Konmalom, mili otac. Hoće da govori sa rođenom čerkom, naređuje joj i nudi dužnu pažnju. Znaju li o tom? Što je on ovde? Taj čin me uverava da je Vojvodino i njeno povlačenje lukavstvo. Pusti mi slugu iz tih prga! Idi i Vojvodin ženimo reći, želim da govorim s njima ovog časa, neka dođe, čuje me. Inače ću pred vratima njihove odaje lupati u doboš, dok im taj san u smrt ne otera. Želeo bih da je sve dobro među vama, gospodar moj. Smrt kraljevskoj mimociji. Vaj srce, ne diži se dole. Milosti, da ste zdravo. Oboma, dobro jutro. Radosna sam što vidim vašu svetlost. Mislim da jesi, Reljana, i znam zašto mislim. Jer da nisi radosna, razvao bih se od groba tvoje majke jer krije bludnicu. I se oslobođen drugi put o tom. Ljubljena Reljana. Zlatija sestra, jedva mogu reći, nećeš verovati koliko se ona pozdila. Smirite se, gospodine. Nadam se da manje njenu vrlinu poznajete, no što ona kćerin izbegava dug. Šta? Kako? Ne mogu da zamislim da bi moja sestra i najmanje svoju dužnost prenebregla, osim ako je možda sputavala obest vaše pratnje. To jest razlogom i ciljem koji se kod nje ne mogu kuditi. Prokleta. Vi ste stari, gospodine. Priroda u vama stoji već na rubu granice. Vama treba da upravlja i da vas vodi vaša razboritost, koja shvata vaše stanje bolje no vi sami. Stoga se molim vas, vratite našoj sestri, priznajte grešku. Da oproštaj, molim, kako bi to kraljevskom domu priličilo. Mila kćeri, priznajem da sam star, starost je nekorisna, podari mi ruha, posljednju i hranu. To je neprilična šega, vratite se. Nikada, Regana. Lišile me pola moje pratnje, gledala me mrsku u samome srce, šacnula jezikom kao smija prava. Sve osvete neba skupa nek se sruče na tu nezahvalnu glavu. Gospodine! Ustrelite je oči hitre munje vašim oslepljujućim sjajem. Magle koje moćno sunce isisava iz bara, okušite njezinu lepotu. Spustite se i uništite nju. Blaženi bogovi, to biste i meni poželjeli kad vas zgrabi nagla čud. Ne, Regana. Tebe nikada neću kleti. Tvoja nežna narav nikada te neće odvesti u grubost. Nje pogled je vatren, tvoj ne žeže nego blaži. Ti ne možeš skratiti mi radost, opuštati pratnju, surovosti, reći, smanjivati prihod, zabraniti vrata da ne uđem. Ti bolje prirodne obaveze znaš. Dug dece prema roditelju, moć ljubaznosti, dužnost zahvalnosti. Ti ne zaboravljaš svoju polovinu kraljevstva što ti dado kao dar. Dobri gospodine, pređimo na stvar. Ko je mog čovjeka stavio u kvrge? Čije su to trube? Sestrine su, znam, pisala mi je da dolazimo. Ko je mog slugu stavio u kvrge? Regana, nadam se da nisi znala o tom. Regana, još se rukuješ s njom? A što ne, gospodine, šta sam vam skrivila? Nije sva krivica što smatraju čud ili bezumna starost tim imenom zove. Ko je mog čoveka stavio u prge? Ja sam ga, gospodine, stavio u njih, ali mu bez. Još manju zaslužuje čas. Vi ste tako nešto činili? Oče, molim vas, nemoćni ste, pa se prema tome i vladajte. Ako se do kraja mjeseca vratite i budete na stanu kod moje sestre i otpustite pola vaše pratnje, onda dođite i meni, jer sada nisam kod kuće.
I nemam sredstava potrebnih da vas ugostim. Da joj se vratim, otpustim 50 ljudi, ne. Radije ću ostati bez krova, boriti se s dušmanskim vihorom, družiti s Vukom, sovom. Kako vam drago, gospodine? Ne teraj mi cijeli ludilo! Neću ti biti težak, dete, s Bogom. Nećemo se više sresti ni videti. E, ipak si moje telo, moja krv, moja kći, ili tačnije, čir moje pokvarene krvi, kužna guka otečenih prišt. Ne korim te, nek sram dođe kad hoće, ne zovem ga. Kad mogneš, budi bolja, popravi se. Mogu ostati kod Regane sa 100 vitezova svojih. Ne baš tako. Nisam se nadala vama. Nisam sad još spremna da vas dostojno dočekam. Poslušajte moju sestru, zar 50 ljudi nije vam dovoljno, šta će vam više? Pa čak i toliko, jer i opasnost i trošak govore protiv tolikog broja. Kako mogu toliki ljudi u jednom domu s dve komande da održe prijateljstvo? Pa to je teško, to je skoro nemoguće. Zašto ne biste, moj lorde, pristali da vas služe njene i moje služe? Zašto ne, moj lorde? Jer ako bi bili nehatni, mi bismo ih brzo ukrotili. Dođete li meni, ja vas molim, pošto već nazirem opasnost, da mi dovedete 25 samo, jer više ih ne mogu primiti, ni ugostiti. Ja sam vam dao sve. U pravi čas. Načinio vas mojim starateljkama, poverenicama, ali pod uslovom da imam toliku pratnju. I zar smem ti doći sa samo 25 regana, jesi tako rekla? I opet kaže, moj lorde, ne više. Rđavi stvorovi izgledaju dobri kad su drugi gori. Ne biti najgori zaslužuje neku pažnju. Čujte me, moj lorde, šta će vam 25, 10 i 5 slugu tu u kući gdje ih zapovest dva puta toliko ima da vam služi? Pa šta vam treba i jedan? Ne rasuđujte o tome šta treba! I najbedniji prosjaci, uprkos sveg siromaštva, imaju ponešto izlišno. Ako ne date prirodi više na joj treba, život je čovekov jadan, ko u zveri. Mili bogovi, vidite me ovdje sirotog starca, opkrevanog tugom, starošću, nesrećnog. Ako podstičete srce ovih kćeri protiv oca, bar me ne pravite budalom. Nadahnite me tada plemenitim gnevom. Nek žensko oružje suza, muški mi ne umrlja lik. Učinit ću stvari koje ne znam još, ali će one biti strahovite. Ne mislite da ću plakati, ne budalo, poludit ću budalo. Skloniti se jer će biti nepogode. Rado bih njega samog primila, ali ni jednog njegovog pratioca. Tako ja mislim, gdje moj lovko? On ode za starcem. Evo ga, vraća se. Kralj je jako gnevan. Kuda će sad? Tražuje konja, ali kuda će, ne znam. Ma nek ide kud hoće, sam je sebi boći. Nemojte ga, lorde, moliti da ostane. Avaj, noć dolazi, hladni vetrovi strašno kuča, a na mnogo milja okolinom jedva ima kakav žbun. Samovoljnim ljudima, gospodine. Ona zla koja sami sebi stvore moraju biti njihovi učitelji. Zatvorite vrata! Njegovi pratioci bezobrazni su, te mudrost nalaže da se bojimo da ga ne podvodu. Jer skloni su da mu lažima uši pune. Zatvorite vrata! Noć je burna. Regana dobro reče. Sklonimo se. Čuo sam objavu da sam stavljen već van zakona, ali u zgodnoj šupljini drveta jednog izbjegao u poteru. Luke su zatvorene i nema mesta tog gde budne straže ne čekaju da me uhvate. Dok se budem mogao kriti, čuvat ću se. Uzet ću najniži, najbedniji vid u koji je jad ikada spustio čoveka do zveri. Ocrnit ću lice blatom, ogrnuti bedre u rite, zamrsiti kosu
i nadprko si ti buri gnevu neba! Da se sve promeni ili nestane sve. Čupa sede kose što divlji vihori u slepom besu i pomomi svoje dograbe i u ništa razbacuju. Upinje se da u malom ljudskom svetu nadbaši borbu vetrova i tiše. A ko je s njim? Niko! Sem budale koja bi da šalom odagna jade njegovoga srca. Gospodine, ja vas znam. I zato smem poveriti vam važnu stvar. Istina je da iz Francuske dolazi vojska u ovu razjedinjenu zemlju. Ako mi verujete reči, požurite u Dover. Tamo ćete već naći nekoga koji će vam biti zahvalan kada ga obavestite tačno da se kralj s razlogom žali na svoj strašni jad. Plemić sam po krvi i po vaspitanju. I na osnovu izvesnog znanja i uverenja ja vam nudim ovaj zadatak. Još ću govoriti s vama! Ne, nemojte! Kao dokaz da sam mnogo više no što spoljašnost mi kazuje. Otvorite ovu kesu i uzmite sve što ima u njoj. A vidite li Kordeliju? A vi ćete je naći. Ovaj prsten joj predajte. Ona će vam reći ko je ovaj čovjek, koga još ne znate. Dođa vola s ovom burom. Idem da tražim kralja. Hej! Hej! Obrazi vam prsnu, besnite, urlajte, otvorte ustave nebeske u mlazevima, lijte, potopite nam tornjeve, vetrokaze i sumporne munje, brze kao misli preteče gromova što cepaju hrast, spržite mi sedu u glavu. Grome! Ti što sve potresaš, udri i rasplini za trudnelu oblinu sveta i smrvi kalupe prirode i utri seme to iz kog niče nezakvalni čovjek. Spriče, Lire, ljusi laskavih reći u suvoj kući bolji su od ovih pljuskova kiše napolje. Unutra, dobri striče. Potraži blagoslov od svojih kćeri ovoj noć koja nema milosti ni za mudrace, ni za budale. Tut mi dovolje! Pljušti vatru bljuj! Ni kiša, ni vatra, ni vetar, ni grom nisu moje kćeri. Vas ne krivim ja za neljubaznost, elementi svi. Nikada vama nisam dao kraljevstvo, ni zvao vas decom. Vi mi niste dužni poslušnost. Zato neka vam se sruči užasna volja, evo me. Ja stojim ovdje bez moći, jadan, rob vaš! Svaki onaj ko ima kuću da skloni glavu, ima dobar šlem i striče lire. Svako onaj koji zna razrez gaća okućiti pre nego što sebi krova da, lažljivi će prosjek biti. A onaj kome je nožni prst važniji od srca, znaj. Petit će ga žuljga čvrsti i sna, neće naći ta. Još nikada nije bilo žene da nije nameštala usta pred ogledalom. Hej! Biću uzor svakog strpljenja, neću reći ništa. Ko je to tamo? Ovde su visočanstvo i razrezan čak širama, gospodinčinan, mudar čovjek, jedna budala. Gospodar, zar ste tu? Otkad sam čovjek, ne pamtim ovaj blesak munja, ovaj udar gromova strašnih. Čovjek ne podnosi taj jad, užas. Neka veliki bogovi što dižu taj pokor iznad naših glava sad nađu svoje dušmane. Zastrepi i ti, bedniče, što kriješ još neotkrivene zločine, neišibane pravdom. Skri se i ti, krvava ruko, ti, krivokletniče. Nedela tajna, cepajte pokrove koji nas kriju i molite
za milost te osvetnike strašne. Čovek sam sprem koga grešilo se više no što je grešio. Gospodaru, tu blizu je jedna koliba. Pružit će nam nekakav zaklon od bure. Sklonimo se u njoj. Hajdemo, hajdemo, momče. Jer ti zima, momče, meni jeste. Meni jeste. E, jadna ludo moja, čudna je stvar nužde. Ona bedne stvari u skupe pretvara. E, jadna ludo moja, u srcu mi je deo koji te žali. Ko pameti malo ima. Ma ga vetar, kiša bila. Taj sudbinu svoju prima, ma svaki dan će žalila. Idemo. Tako je, momče, hajde, hajde. Idemo, idemo, gospoda. Ulicu raskladi. Pre no što odem, evo jedno proroštva. Kad popovi zbore pravo, otvore krivo. Kad pivari vodu sipaju u pivo. Kad plemić krojača u krojenju uči kad se ne jereti. Već ženska rod šmuči, kad svako na sudu dođe do pravde, kad svaki duh bude progonjen odavde, kad klevetnik više ne govori loše, a vašar ne vidi svoje kesaroše, kad zlato broje napolju lihvari, a crkve podignu razvrateći stari. U Engleskoj će kraljevini tada doći do pometnje. I velikog jada. Striče Lire, čekaj! Čekaj, Striče Lire! Ne volim ovo neprirodno postupanje. Kada sam ih zamolio da mi dopuste da se sažalim na kralja, oduzeli su mi starešinstvo u mojoj vlastitoj kući. Naredili mi pod pretnjom njihove večite nemilosti da ne govorim o njemu, da ne molim za njega i da se ni na koji način ne staram o njemu. Vrlo surovo i neprirodno, oče. Ali pazi, ne govori ništa. Postoji razdor između Vojvodi i još nešto gore od toga. Dobio sam večeras pismo, opasno je govoriti o njemu. Zaključao sam ga u svojoj sobi. Zla koja kralj sada trpi, bit će potpuno osvećena. Jedan deo francuske vojske se već iskrcao. Mi moramo biti na kraljevoj strani. Potražit ću ga i krišom u pomoći. Ti idi pozabavi vojvodu razgovorom da ne primeti moje milosrđe. Ako pita za mene, bolestan sam, pa sam otišao da legnem. Ako i umrem zbog ovoga, ništa mi manje i ne preti. Mora se kralju, mom starom gospodaru, olakšati. Čudne stvari će se uskoro desiti, Edmunde. Molim te, budi oprezan. Po toj ljubaznosti zabranjenoj tebi, vojvoda će odmah obavešten biti, pa i o pismu. Ovo mi je lepa prilika. I meni doneće ona to što moj otac gubi. To je sve u stvari. Mladi se dižu kad propadu stari. Tamo je. Tamo je ta koliba, gospodaru, idemo unutra. Tiranija neba napolju, odveć je surova da je naša prigrada potrese. Ti misliš da je to već i suviše što nam gnevna bura prodire do kože? Tako je tebi, ali gde je bol veći, manji se gubi. Ti bi od medveda bežao,
ali ako bežiš bur na moru, vratit ćeš se u medveđu čeljust. Ta bura u duši uzima čulima osjećanja, sem tog koje je besni tu. Kćerinska nezahvalnost. Zar nije to isto kao kad bi ova usta ujedala ruku što im pruža hranu? Ali ja ću ljuto kazniti, ne, više neću plakati u toj noći i zabraviti vrata. Li, podeću! Oregana, gonerila, vaš dobri otac, stari, čije da reždimo srce, dade sve. E, to je put što vodi ludilu, moram se čuti. Idemo unutra, dobri gospod, idemo unutra. Da, idemo, da, ti ubogi beskućniče, uđi, da, uđa, ja ću pomoliti se, a zatim spavati. Siroti, goli bednici, ma gde što trpite udar ove nemilosrdne bure. Kako ćete se, gologlavi, gladni, u poderanim dronjcima skloniti od nepogode kao što je ova? Au, premalo sam se starao o tom. Primi lek, raskoši! I počni da osjećaš kao što osjećaju bednici, da višak daš njima, a nebu pravedni lik. Česti po stopa! Česti po stopa, sirotića! Ne ulazite ovamo neki duh! Ko je to tamo? Bežite odavde! Ko si ti? Bežite odavde, prokleti čalove govi! Ide u postelju, zgreji se! Jesi li dao sve svojim kćerima i spao na to? Bez. Zadržao je čepe, jer bi si inače svi postiđen. Ko će udeliti nešto jadnome tomu koga je prokleti đavo vodio kroz vatru i plamen, preko gaza i vrtloga, stavljao mu noževe pod jastuk i ostavljao otrov za pacove pored njegove ovcene kaše. Bog te čuvao od vihora. Šta? Od kopnog uticaja zvezda i zaraznih boljki. Dajte malo milosti, ni jadno me tomu koga prokleti đavo muči. Jesu li ga dovde kćeri dovele? Zar ništa nisi mogao da spaseš, jer si hteo da im daš baš sve? Na tvoje kćeri kuga što kobnim zrakom preptamo lepi nad gresima ljudi. On nije imao kćeri, gospodine. Ništa nije moglo razoriti mu tako moje Centiksorovi kćeri. Prokleta noć, sve će nas pretvoriti u budale i ludake. Čuvaj se, zlog đavola! Slušaj svoje roditelje! Odloži dato reč, ne kuni se, ne čini preljubu s tuđom ženom. Neka ti se srce ne podaje raskošnom gizdanju. To mu je zima. Šta si ti bio? Momak! Ohola srca i duha. Kovrđao sam svoju kosu, nosio Draganine rukavice u svojoj kapi, služio požudi srca svoje ljubavnice i vršio s njom čim pomrčine. Dao onoliko zakletava koliko sam izrekao reči i prekršio ih pred dragim licem neba. Spavao sam sanjajući bud i budio se da ga vršim. Vina sam duboko voleo, kocku skupo plaćao u pogledu žena, bio nad sultanom! Bio sam lažna srca, na zlo. Budna uva, krvave ruke, svinja polenjosti, lisica po kradljivosti, kurijak po proždrljivosti, pas po besilu, lav po pljački! Bolje bi ti bilo da si u grobu, nego što svoje nepokriveno telo izlažeš ovoj velikoj nebeskoj nepogodi. Zar čovek nije ništa više no to? Osmotrite ga dobro, ovde smo trojica izveštačenih. Ti si čovek u njegovoj bitnosti. Čovek nije ništa više no do gola bedna dvonožna životinja kao ti. Otkopčaj me ovde, skopčaj me! Krire, umiriš se!
umirište, molim. Ovo je nezgodna noć za plivanje. Gle, gle, evo jedne vatre lutalice. Ovo je prokleti čavo, plivate čibit. On dolazi posle večernjega zvona i hoda do prvih petlova. Ko je to tamo? A ko ste vi tamo? Kako se zovete? Siroti Tom, koga šibom teraju od sela do sela, stavljaju kvrge i bacaju tamnicu. Čuvajte se ovog iza mene. Mir, čavole! Mir. Šta? Za vaša milost, nema bolje društvo, gospodaru. Naša deca su toliko pokvarena, mrze svoje roditelje. Hajdete sa mnom pod krov. Moja dužnost ne dopušta mi da poslušam u svemu svirepe zapovesti vaših ćerica. Hoću prvo da govorim s ovim učenim gospodinom. Šta je uzrok groma, de? Primite njegovu ponudu, dobri gospodaru, idite u kuću. Šta vam je nauka? Da se goni đavo! I grama dubija. Zapitaću vas još nešto, nasamo. Navalite na njega da ide, dobri lorde moj. Njemu se pomračava um. Pa zar možeš reći da je zato kriv? Njegove mu kćeri o glavi rade. Ali dobri Kent, onaj jadni izgranik, rekao je da će sve ovako biti. Kažeš da kraj ludi. E pa prijatelji, reći ću ti tada sam i sam skoro lud. Imao sam sina koga sam se sad odrekao. On mi o glavi radio nedavno. Ja sam ga voleo, prijatelju. Nijednom ocu sin ne beše dražvi. Istinu da kažem, tuga mi je sad pomutila razum. Kakva je ovo noć? Sirotan, to mu je zima. Molim vašu milost, gospodaru. Molim. Hajdemo, plemeniti gospodine. Dobri moj Atinjanine. Idemo. Hajdemo. Idemo unutra, gospodaru. Svetit ću se preno što odem iz ovog doma. Sad vidim da to nije bila samo rđava sklonost vašeg brata što ga ne vela da mu o glavi radi. Već da su u Glosterova izazivačka nedela postakla to nedopušteno nevaljalstvo sina. Ovo je pismo o kome govorio. Ono dokazuje da on uhoda u korist Francuske. O nebo, kamo sreće da nije bilo ove izdaje ili da je nisam otkrio. Hajde sa mnom, vojvotkinji! Ako je sadržina ovog pisma tačna, predstoji vam veliki posao, gospodine. Tačna ili lažna? To pismo te je načinilo grofom od Glostera. Nađi svog oca, da bismo ga mogli odmah uhapsiti. Istraću na mom putu podaničke dužnosti, mada je sukob između nje i moje krvi bolan. Imaćeš moje poverenje i naći ćeš boljeg oca. U moje ljubavi. Evo ovde. Ovde je bolje nego na polju. Većaću vam udobnost ovde čim bude mogao. Brzo ću se vratiti. Tričelire, šta misliš, Tričelire? Da li je budala seljak ili plemić? Kralj. E, nije. Kralj. Nije. Kralj. Seljak. Kralj. Seljak. Kralj. Jer budala je onaj seljak koji dopustite mu sin postane plemić pre njega. E. Da ih imam 1000 sa usijanim kopljima pa da šišteći. Prokleti đavo me ujede da za leđa. Budala je onaj koji se uzda u vernost vuka, zdravlje konja, momačku ljubav i zakletvu blodnice. To će biti učinjeno. Optužit ću ih odmah. Hodi, najučeniji sudio. Sedi. Mudri gospodine, na klupu pre njega. Sad vi, lisice. Gle kako stoji i zvera. Zar tražiš divljenja čak i pred sudom, gospod? Kako ste, gospodaru? Što ne potražite odbor u jastici? Da vidim suđenje. Svedoke uvedite. Sudio u odori, zauzmi svoje mesto. Ti, što s njima zajedno deliš pravdu na klupu kraj njega i ti si u sudu, sedi. Sudimo pravedno. Presudite prvo njoj. To je gonerila. Zaklinjem se ovde pred ovim časnim sudom da je ona udarila nogom siroto kralja svog oca. Hodite ovamo, gospo! Jeste li vi gonerila? Ne može poreći. Oprostite, mišle gde je stolica. Evo druge! Čiji zli pogledi kažu kakve je građe stvoreno je srce. Držite je. Oružje, mač, oganj. Mi to u sudu. Lažni sudu. Što si je pustio da pobegne? Gospodaru, gde je sada ono strpljenje kojim ste se tako često hvalili? Mali psi i drugi, svi garovi.
belovi šarov vidi delaju na mene. Tom će baciti na njih svoju glavu. Odlazite, psine, odlazite. Neka raspore Reganu i vide šta joj se koti u srcu. Ima li kakva uzroka u prirodi što stvara ta tvrda srca? Vas. Vas, gospodine, uzimam u službu. Kao jednog od mojih 100 vojnika. Ali ne sviđa mi se kroj vašeg odela. Vi ćete naravno reći da je vam je odelo persijsko, ali ipak promijenite. Dobro, gospodaru. Dobro, hajde, lezite, odmorite se. Mir. Navucite zavese. Ići ćemo na večeru. Ujutro. A ja ću u podne ići u postinju. Prijatelju! Sonimo kralja odavde. Zavera je protiv njegovog života. Uzmimo ga na ruke i hajdemo za Dover. Tamo će biti dobrodošao i zaštitu naći. Ako li oklevamo samo pola sata, njegov život, tvoj i svi koji su voljni da ga brane, izgubljeni su! Idite brzo, vojvodi, svom mužu. Pokažite mu ovo pismo. Francuska vojska se iskrcala. Nazite iza njih prostora! Iskopajte mu oči! Obesite ga odmah! Ostavite ga moje nemilosti. Edmonde, pravite društvo našoj svastici. Osveta koju ćemo morati da izvršimo nad vašim izdajničkim ocem nije za vaše oči podesna. Savjetujte vojvodi, kome odlazite da se što pre spremi za rat i mi moramo učiniti isto. Naši glasnici bit će brzi i izveštavaće nas. Zbogom, mila svastiko. Zbogom, moj grofe, od Glostera. Da je, gde je kralj? Grof od Glostera, gospodin odavde. I sve došu dove, gde prijatelji imaju oružane. Spremite konje za vašu gospođu. Zbogom, moj mili vojvodo. I sestro. Edmunde, zbogom. Vežite mu čvrsto sve na ruke! Šta misli vaša milost? Prijatelji, pomislite da ste moji gosti, vi ne činite mi prijatelji! Vežite ga, kažem! Čvrsto, morski zajedničar! Ne, milosrna gospo, nisam to! Vežite ga za tu stolicu! Šta vam je smer? Brže! Kakva ste pisma dobili iz Francuske? Govorite jasno jer znamo istinu. Šta nameravate sa izdajnicima nedavno iskrcanim u kraljevini našoj? Čije ste ruke poludelo kralja poslali, govorite? Ja imam pismo pisano na sunce koje je došlo od jednog neutralnog, nedušmanskog srca. Lukavo! Pažljivo! I da si poslao kralja ti? U Dover! Zašto u Dover? Zašto nije neće? Zašto u Dover ne to govori? Zbog ovoga i zbog svih ostalih sviveposti, ja ću još vidjeti kako krilata osveta stiže takvu decu! Videti to nećeš nikad. Momci, držite stolicu. O, bogovi! Skazi ću tvoje oči nogom! Jedna strana ruga će se drugoj! I drugo! Vidiš li od vazdu? Bacite tog slepog Nitkova, a tog roba tu bacite na džubre. Regana, krvari, jako. Činiti, ako ovaj čovjek prođe dobro, ako ona dugo živi i na kraju prirodnom smrću umre, sve
sve će žene postati prava čudovišta. Hajdemo. Hajdemo, gospodaru. Hajdemo. A ja ću uzeti lan i belance da vam previjem ranjeno lice. Nek vam nebo bude sad u pomoći.